Tačno je godinu dana od početka sukoba Rusije i Ukrajine, političkog, ekonomskog i humanitarnog cunamija, možemo da zaključimo. Kako nam je rat u sred Evrope na razne načine promenio živote? Zašto smo se prestrojili za rat ili u javnom prostoru i na društvenim mrežama? Koje lekcije iz svega ovoga će učiti buduće generacije? Ono što ostavlja snažan utisak, da li je jedini siguran gubitnik međunarodno pravo? Naši gosti su Biljana Šahrimanjan Obradović iz Centra za stratešku analizu, Ivan Miletić, stručnjak za bezbednost i Dragoslav Rašeta ispred organizacije Novi treći put. I pokušat će da nam odgovore na ova pitanja koje postavljamo poslednjih 365 dana. Pitanja smo ovoga puta podelili u neke segmente od politike do kulture, pa ćemo onda tako proći sve aspekte društva na koje uticao ovaj sukob. Pričat ćemo o istraživanju koje će nam predstaviti Dragoslav i prilikama u Srbiji u kontekstu odnosa Kijeva i Moskve. I evo, dobar dan, hvala vam što ste tu, što ste ovog petka, kada je nekako smira i nedelje, pronašli vremena da pričamo o temi koja je i dalje aktuelna. Ne znam, i kada smo se viđali na ovu temu, bilo je ono kao koliko će sve ovo dugo potrajati. Ali što je svet pokazao za ovih 365 dana? Pitanja su ista za sve. Da li smo shvatili jedno i zapravo da dogovori važe samo za one koji zapravo moraju da ih ispoštuju, koji su u toj poziciji ili koji su ucenjeni na neki način, i da pravila moraju da poštuju samo oni koji nisu dovoljno moćni da koriste nekog svog keca u rukavu, hajde to tako kolokvijalno da kažemo. Pa da, dakle, ono što nam je pokazao ovaj rat pre svega jeste da ceo svetski poredak je veoma krhak i da Evropa nije bila spremna za jedan konvencionalni rat velikih razmera na svojoj teritoriji, prvi, dakle, od Drugog svetskog rata, ako zanemarimo građanske ratove u Jugoslaviji. I lepo ste rekli, dakle, neko uopšte nove pravilo da male države moraju se držati međunarodnog prava, jer to je ono što imaju, dok velike države mogu da koriste, dakle, silu i prinudu, i to smo videli upravo, dakle, u ovom slučaju, dakle, jedne agresije ruske, dakle, na nezavisnu Ukrajinu, i dakle, posle 365 dana ne vidi se dalje kraj ovom sukobu, niti povlačenje ruskih trupa iz Ukrajine. Ono što hoću da vas pitam, mi smo sada videli nešto što nije tako čest slučaj, a i uvek smo se pitali da li jedna zemlja može sama da krene u rat protiv svih, i to sa drugom zemljom na čijoj su svi strani. I evo, videli smo da to može da se dogodi. To jeste jedna vrsta presedana ako govorimo uopšte o tim ratnim uslovima, hajde tako da kažem, ili početku rata, inicijacije rata. Da, ta država Rusija koja je krenula u ovu agresiju, ona je očekivala da će ratovati svega nekoliko dana do dve nedelje, da će Ukrajinci da se predaju, da će njihovo državno rukovodstvo da pobegne iz države, da će da ostavi svoj narod na milost i na nemilost ruskoj vojsci. Međutim, oni čak nisu uspeli da stignu u prvi mah do Kijeva, i tu je verovatno bila Ukrajina ta koja je dobro proračunala da ukoliko su oni zaglavljeni kod Kijeva, da neće ništa mnogo veće moći da urade ni na drugim teritorijama, jer Ukrajina je ogromna država. Na nekoliko frontova se vode bitke, nije samo skoncentrisana na jednom prostoru, i nekako se pokazalo da je Evropa posle Drugog svetskog rata i ovih svih decenija bila ušuškana i mislila da je bezbedna i da ne može da izbije rat ovakvih razmera. Međutim, Ruska federacija je svojom agresijom pokazala da je to moguće, i sada je ona označena u 21. veku kao zemlja agresora i kao zemlja koja može da napadne svog suseda zarad nekih svojih zamisli, zarad zamisli da obnovi Sovjetski savez, zarad zamisli da može bilo koju državu da privoli sebi ako ona to želi, ili ako ta država, sused, želi da ide ka boljoj budućnosti, koja ne želi da bude u ruskoj orbiti, koja želi da bude deo Evropske unije, da ona može njima da naređuje kako će istaći i da se meša u unutrašnja pitanja i odluke njihovih rukovodstava. Mislim da je Volodimir Zelenski, u stvari on je persona, ličnost 21. veka, koji je zaustavio Putina i pokazao mu je da iako je on na čelu države koja je vojna sila, da ne može da ulazi u njegovu državu, da ne može da ubija njihovo stanovništvo i da su oni spremni da se bore, da je on taj koji ga je zaustavio. Da je na čelu Ukrajine bio neko drugi, možda ne bi Ukrajina sada uopšte ni postojala.
Da, a bili su različiti komentari da li će komičar uspeti uopšte čak i bez ovih, zapravo kad je imenovan na poziciju predsjednika. Jako ružni komentari, to moram da kažem da, evo, da se kratko nadovežem, da gospodin Miletić može također da kaže, da odgovori. Volodimir Zelenski, on je jedan od najboljih studenata u njegovoj generaciji. Ta komika i tako dalje, taj KVN, s obzirom da sam ja živjela u Ruskoj federaciji, sve, taj KVN, tu dolaze samo najbolji studenti iz celog bivšeg Sovjetskog saveza. Znači, svi se tu takmiče. Sam Vladimir Putin i Medvedev. Oni su svi sedeli u toj sali i smijali su se tim šalama koje izvodio Volodimir Zelenski, njegove kolege. Evo, jako zanimljivo na govoru Vladimira Putina. Ja sam u tim redovima, na primjer, videla njegove kolege iz KVN-a, koji su sada u ruskoj politi, u ruskoj eliti. Znači, Vladimir Putin njega naziva Volodimira Zelenskog komičara, a onda u svoje redove stavlja njegove kolege iz KVN-a da budu deo političke elite. To je kontradiktornosti, na primjer. Puno kontradiktornosti ima. Ovo je samo jedna od... Ono što hoću da vas pitam, mi sad imamo zapravo te partnere koji su se uslovno rečeno napravili jednu vrstu distance od Moskve, odnosno od Rusije, a pitanje, i tu se malo iščitava sada licemerja, da li kada nešto zatreba i da li pod okriljem nekih drugih razloga, hajde da kažemo, da li su se zaista u pravoj meri distancirali ili ipak kada postoji potreba, oni su nekako tu? Pa ne znam da su tu. Pazite, ovaj rat, kao što su rekli ovi mlađi ljudi od mene, smatram se mlađi ljudi da su pametniji, zato što je njihova budućnost i oni malo dalje vide nego mi stariji. Mi više imamo setu za prošlošću. Ono što je zanimljivo, to je da ipak je vrlo jasno da su se distancirali, naročito u Evropi, svi od sem... Nekako, stičem utisak načinu, ali da li su stvarno? Pa jesu, pazite, kako nisu, kad su uveli sankcije. Znači, vrlo jasno su uvedene sankcije prema Rusiji. Nema više transfera novca. Ne može da se putuje, recimo, iz Rusije, sem u Srbiju. Nema avionom nigde drugde da se ode u Evropu. Znači, vrlo jasno, oni su distancirani i to je spuštena zavisa. To što neki političari za svoje unutrašnje potrebe, kao predsjednik Orban, prave neke mimike. Na kraju dana oni kad odu na sastanak NATO pakta, oni donesu odluke. Kad odu na sastanak Evropske unije, oni donesu odluke o sankcijama i sprovode ih u delo. Tako da jedno je šta, mi moramo dobro voditi računa šta je što političari, šta javno demonstriraju zbog populizma, a šta oni rade kad odu na sastanak i kada glasaju za te odluke i kasnije kada ih sprovode u delo, pa se onda žale i kaže ove sankcije su loše, sad to nije dobro za nas. Pa gospodine, glasao si za to, prema tome nemoj da se žališ, imaš pravo veta. Tako da ono što ljudi moraju da razgraniče, da nije ono što političari kažu baš nije znak jednakosti između njihovog onoga što rade i donose odluke. Tako da ja mislim da je vrlo jasno da se, što se zapadnog razvijenog sveta, zemalja na Pacifiku... Da nema nikakve saradnje. Nema nikakve saradnje. Znači, vrlo je jasno, ne može da se putuje, blokiran je novac, nema transfera para, nema trgovine, ne može avionom da se putuje. Ne mogu granice da se pređu. Pazite, sve granica, kompletno, čak i Finska pa na dole, sve granice su zatvorene za ruske državljane. Zato mi imamo i iz nekog razloga i 200.000 njih u Srbiji. Pazite, o tome ćemo malo kasnije, to pozicija Srbije. Ali to je to. Znači, ono što hoću da kažem, da oni ljudi su jasno svi demonstrirali šta je, možda ih to košta, ali zbog određenih sistema vrednosti i razlike između onoga što vidimo da se dešava u Rusiji i na evropskom kontinentu, oni su procenili da im se više isplati i da uđu u neke ekonomske rizike, nego da se prave mrtvi, da se nešto nije desilo, da igraju igre. I to je ono što je vrednost Evrope pre drugog svjetskog rata, sadašnje Evrope odnosno na Evropu pre drugog svjetskog rata, jer tamo je Hitler mogao da manipuliše sa svakom zemljom pojedinačno. A sada kada imamo Evropsku uniju, kada imamo NATO pakt, kada su te evropske zemlje članice jednog kolektivnog sistema, kada kolektivno donose odluke tamo gde imaju pravo veta, onda je mnogo teže Rusiji sada da manipuliše sa svakom zemljom pojedinačno. Zato su je odabrali Ukrajinu jer su znali da Ukrajina nije članica Evropske unije, Ukrajina nije članica NATO pakta i tu su mogli da udare. Sljedeća opasnost je za Moldaviju, koja je u istoj situaciji i tu. Zbog toga Švedska i Finska beže u NATO pakt. U NATO pakt. I tu je ono što nam jasno demonstrira da situacija na evropskom kontinentu danas je dosta različita u odnosu ono pre godinu dana, a daleko različita od onoga što mi ovdje pretpostavljamo, jer smo bili malo zauzeti sa raspadom Jugoslavije, pa nam je promaklo
to širenje Evropske unije i NATO pakta u onom nekom momentu. Odličan šlagvor ste mi dali, Biljana. Ono što hoću da vas pitam, zapravo ni velike sile, a ni Evropska unija suštinski sada, kada posmatramo evo sve ovo vreme, nisu mogle da spreče ili da utiču na okončanje sukoba. I da li je to nemoć zapravo ona suštinska ili birokratska? Kako vi vidite tu situaciju i kada govorimo o tim nuklearnim pretnjama koje su nam onako bombastično zvučale, na kraju je to sad, bar u ovom trenutku, a hvala Bogu da se to ne dogodi, nije, ali je zvučalo kao zvaću tatu, zvaću ja mog tatu, pa na kraju se tati nikad ne pobiju, nego nekako se svi sve dogovore. Kako vam sve ukupno ta atmosfera deluje vezano za ovaj sukup? A ono što se dešavalo tada na međunarodnoj sceni pre same agresije, pre tog 24. februara, sa Vladimirom Putinom se i tekako razgovaralo i tekako su ga ubeđivali da to ne radi, iako su njemu govorili da ukoliko to uradi, da će on dobiti odgovor od celog zapadnog bloka, on u to do poslednjeg trenutka, do 24. februara, u to nije verovao. On se nije nadao da će zaista da dobije jedan ovakav odgovor. Međutim, šta se on još nije nadao? On se nije nadao da niko ne neće, ako ništa drugo od njegovih saveznika iz ODKB-a, da stane uz njega. Izgleda da on je tu takođe imao nadu, ako udari zapadni blok, onda ću ja nekog od mojih saveznika da privolim na moju stranu, iako to nisu neke saveznice, recimo, iz ODKB-a. Jedino je tu možda Kazahstan, eto, koji je nešto uspešnija država od ovih ostalih, Tadžikistan, Jermenija i tome slično. To su, znači, sve uglavnom siromašne države, što vojno, što ekonomski. Tu je bila ta začkoljica. Međutim, ta jaka želja Vladimira Putina da on ostane upamćen u istoriji kao neko koje je mogao jednu državu kao Ukrajina da takođe unese u sastav Ruske federacije, da mu to bude kraj i da se on posle toga, nakon toga možda povuče iz politike. Mislim da je on živeo sa tom željom već uglavnom od 2000. godina kada je došao na vlast. Zato što to pokazuje cela geneza njegove ličnosti, njegove političke karijere, da je on uglavnom kroz svoje govore izgovarao, to sam ja i toku godinu dana i moje kolege takođe govorile, da je njegova želja da jednog dana se obnovi Sovjetski savez i da je najveće, u stvari, propast za čovečanstvo je bilo što se Sovjetski savez raspao. On je tu ilizu i gajio, vidim ovo što se dešava sa Moldavijom, on je pokušao i to sa Kazahstanom, pokušava to i sa Jermenijom, znači sa svim onim državama gde on ima uticaj, pokušava nekako da ih privoli sebi, da ih ubedi da nije Evropska unija i Zapad njihova budućnost i prosperitet, nego da je to upravo Evroazijska unija i Ruska federacija, iako je Ruska federacija sama jako siromašna država. To ljudi moraju da znaju. Oni, znači, imaju visoku klasu, u stvari, bogataše, oligarhe. Značajno. Imaju oni ljude koji nemaju ni na dnevnom nivou da kupe osnovne životne namirnice. Znači, to je taj. I ovih 200.000 Rusa koji su došli u Beograd, to je ona nova generacija, pogotovo IT-evaca, koja je uspela sebe bare malo da izgradi. Čim je uspela opet? Jer 2000. godine, kada je on došao na vlast, on je obećao ruskom narodu bolju budućnost i bolji prosperitet. To je on prekršio. On je od 2008. godine već krenuo u ove agresije i invazije. Već je tada, u stvari, Evropa, pogotovo Nemačka, znajući da on može da upada u druge države, preko energetske, u stvari, bezbednosti, je pokušala Vladimira Putina, ajde tako da kažemo, da ga potkupi i da obezbedi bezbednost za čitavu Evropu. Vidimo da im to nije pošlo za rukom, da to nikako njemu nije ništa značilo i nije se nadao da će da bude baš ovoliko izolovan i da će svi da budu protiv njega i da će evo i da izglasaju, evo da ne zaboravimo, da kažemo da je juče u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija izglasana rezolucija da momentalno se ruske trupe povuku iz Ukrajine i da se prestane s ovom agresijom. Tu smo i mi kao država takođe glasni. Znači, tu već govori se šta se dešava na toj sceni, šta možemo da očekujemo. Znači, onda sad ovom odlukom o kojoj Biljana priča, onda ne možemo iščitavati nikakvo licemerstvo, jer zapravo imamo sad to stav Evropske unije, velikih takođe sila, ali niko ne zaustavlja sukob. Pa teško je, dakle, kao i svaki rat, sukob mora se završiti prvo na bojnom polju, odnosno jedna strana mora da odnese prevagu i natera drugu da se sedne konačno, dakle, za sto i da se dođe do sporazuma. Dakle, postoji neka iluzija da se ratovi, pogotovo moderni, brzo završavaju, ali kad pogledamo, dakle, oni mogu trajati decenije. Samim kad pogledamo ovaj rat u Ukrajini, on nije počeo, dakle,
samim tim što je otvorena agresija počela, dakle, traje već godinu dana, ali od 2014. i aneksije Krima, taj rat traje, dakle, iako je bio nižeg intenziteta prethodnih 8 godina, dakle, tako da ne možemo reći da su ostvareni uslovi, dakle, jedna i druga snaga i dalje misle da mogu odneti prevagu na bojnom polju. Vidimo da Rusija polako pokreće ratnu ekonomiju, vidjeli smo da su krenuli talasi mobilizacije, dok Ukrajina, dakle, dobija sve savremenije naoružanje sa strane Zapada, dobija veliku ekonomsku pomoć i za nje stoji, dakle, 60% svetske ekonomije i ona, dakle, smatra da u trenutku kada bude potpisan taj mir, oružje moraju trajno da utihnu, jer ona ne sme da dozvoli sebi da bude uništena država, a da odloži samo tu ponovnu agresiju za nekoliko godina. Dakle, ona mora biti sigurna da je njen suverenitet i teritorijalni integritet u potpunosti zaštićen. Jasno. Da, jer jako je zanimljiv taj moment. Vidite, Ruska federacija konstantno govori o demilitarizaciji, o tome kako je NATO u stvari ovih 8 godina davao na oružanje Ukrajini. Tu percepciju ćete imati i u našem narodu. Ali to se ne uklapa sa tim, zato što ukoliko bi Ruska federacija bila sigurna da je to tako, ona sa svojim naoružanjem koje ima, ona ne bi nikada napala Ukrajinu, zato što bi znala da Ukrajina ima odgovor i da ima to naoružanje. Ne, nego Ukrajina upravo sad, ovih godinu dana, je počela da dobije to naoružanje. Znači, ona jeste vežbala sa NATO vojskom, ali nije imala naoružanje. Imala je ono iz Sovjetskog saveza što je ostalo i na tome se Ruska federacija bazirala kada je krenula u ovu agresiju. Nije se nadala ovom savremenom naoružanju. Znači, pada u vodu i ta priča da je Zapad naoružavao Ukrajinu prethodnih 8 godina. Da je spremao za rat. Da, ali ono što ne pada u vodu je da je ovaj sukob poremetio sve grane kada govorimo o ekonomiji. Od prehrambene, industrije, lekove, energetike do svih ostalih. Pa ono što je meni najviše upalo oči kao rezultat do sadašnji ovog rata je da je Kina postala dominantna sila u odnosu na Rusiju. Pazite, znači, Rusija je izgubila tržište Evrope i savremenih razvijenih zemalja i ko je glavni kupac, pored malo nešto Indije, ona ima Kinu. Tako da Rusija je ovim potezom sebe stavila u podređeni položaj u odnosu na Kinu. I ja uvek volim da kažem sad u zadnje vreme da je Kina postala gospodar Rusije. Jer sada Rusija, ako nije dobra u odnosu na ono što Kina traži od nje, ona nema gde da ode sada, nema novo tržište, jer je to tržište već zatvoreno, zablokirano. I Rusija je sebe sa ovakvim jednim potezom svela na položaj jedne regionalne sile u odnosu na Kinu, koja je svetska sila. I tu je ono što je meni najzanimljivije u celoj priči i gde može, ako se nastavi ova priča, gde može doći do nezadovoljstva nekih krugova u Moskvi, jer će njima komunistička partija Kine odlučivati šta će oni da rade u Moskvi. Da, malo ću se samo nastaviti sa vama na ovu temu. Zapravo, mnoge zemlje su promenile strategije, vraćaju se na stare tehnologije proizvodnje struje, to je jedna od vidnih promjena. Zemlje Evropske unije su dugo tražile zapravo druge izvore i većini zemalja u tom smislu su bile vezane ruke. Dobro, pa investicioni kapital koji bi sad trebao ide na razvoj novih tehnologija, on se očito troši na nove ratne uslove, na pomoć Ukrajini, na obezbeđivanje da Ukrajina može da ima struju i ostale stvari. Što pokazuje da taj rat sam po sebi dosta, kao i svi ratovi koje smo imali ranije u čovečanstvu, utiču na ekonomiju celog sveta i da mi sad moramo da stanemo sa nekim pozitivnim stvarima, sa nekim razvojem nekih dobrih ekonomija, uglavnom za mlade ljude koje su namenjene, i da se okrećemo ka nekim tehnologijama koje baš nisu najpotrebnije, a to je vojna tehnologija. I tu je ono što je problem. Naročito ako ovaj sukob koji zaista ima potencijal da eventualno eskalira iz jednog lokalizovanog sukoba na nivou Ukrajine, da se proširi na druge zemlje, što otprilike je tu, jer Belorusija se koristi kao platforma za napad ove zemlje što se graniče sa Rusijom, sa evropske strane, su, da kažemo, neku ruku platforme za snabdevanje naoružanjem Ukrajine. I tu je taj potencijal koji može da se desi. Ova odluka koju smo spomenuli u Skupštini Ujedinjenih nacija od sinoć jasno govori da Rusija mora da se ne samo da zaustavi sukobe, nego i da se povuče iz Ukrajine. I pazite, problem sa time je da sledeća rezolucija može da bude do tog i tog datuma, pa onda sledeća rezolucija može da bude da se da mogućnost nekim multinacionalnim snagama izvan NATO pakta, znači na nivou Ujedinjenih nacija, da se dobije mandat od Generalne skupštine, da se skupi jedna koalicija koja bi pomogla Ukrajini i isterala Rusiju napolje.
Pazite, to je realno kada se pogledaju odluke kako idu, to svako ko strateški analizira može to da vidi. I onda može, onda Rusija može da dođe u situaciju kao Severna Koreja 40 neke godine da uđe u sukob sa trupama Ujedinjenih nacija. Mislim, ovo sad što ja govorim zvuči imaginarno, ali je na dobrom putu da se to dogodi. Da se to zaista dogodi. Mi više zapravo ne možemo da izbrojimo paket sankcija koji su na snazi i trebalo bi da je zapravo da se poštuju. A sad opet dobijamo informacije, ne znam da li vi raspolažete sa istim, to je ono što sam vas pitala, pa ću opet ponoviti pitanje, da zapravo mnoge kompanije i dalje rade sa uvoze zapravo iz Rusije, ali tako što su zamaskirale u stvari robu, uvoze iz neke druge zemlje i kupuju sirovine i slično. I ponovo dolazimo onda do tog licemerja. Pa dobro, dakle, kada pogledamo sankcije koje su uvođene u ovakvim razmerom u modernim državama, dakle i u moderno vreme, to su, na primjer, sankcije koje se uvode Iranu ili sankcije koje se uvode Severnoj Koreji. Postoje naravno način da se one izigraju na različite mjesta, kao što ste rekli, dakle, jedan od tih je da pronađete alternativne pute, uglavnom se koriste Turska i Pakistan i Kina, dakle, i imate Indiju, dakle, koja kupuje i dalje ogromne količine ruske nafte, ali možemo samo pogledamo ekonomske rezultate i odnosno ekonomske parametre koje nam sama Rusija daje. Vidimo da država je ušla u recesiju, da je od stavljanja price cap, odnosno kad je Zapad i G7 članice odlučili su da ograniče cenu ruske nafte, ona se sada prode po 34 dolara po barelu. Dakle, postoje jedan veliki udarac po sam ruski budžet. Federalni budžet je smanjen ove godine 15%. Dakle, sve se žrtvuje da bi se ratna mašinerija i dalje mogla da radi, ali postoji. Dakle, nijedne sankcije nisu, da kažemo, striktne u smislu da ih svi poštuju. Da ih svi poštuju, mogu se izbeći na različite načine, naročito kad postoje i dalje dve velike države, Indije i Kina, koje ne uvode sankcije, iako ih poštuju određene pakete sankcija, odnosno ne krše ih kako bi sačuvala odnose sa Zapadom, ali postoji prostor koji dozvoljava Rusiji da manevriše donekle, ali njena ekonomija svakako ispašta. Tako da ne možemo govoriti licemjerno, nego jednostavno kapitalistički sistem, dakle svaka kompanija želi ne uvoze zemlja, znači uvoze kompanije. Švercera uvek ima. Švercera uvek ima middleman koji će da prepakuje i da lupa pečate. Znači uvek tu postoje. Mi smo imali lupanje pečata po prasićima na Karanić pijaci, jel da? Ali to nema veze sa državom. Nema više. Mi smo imali. Ali kažem, to sa državom nije imalo veze. To je imalo veze sa ljudima koji su to radili, s kompanijama koje to rade. I koji će profitirati moguće. Ali pazite, to je pitanje koje kompanije imaju to što kaže korporativnu odgovornost kao deo svoje politike, a koje kompanije samo razmišljaju o profitu. Ali ne zaboravite da će upravo iz tog razloga ovaj 10. paket Evropske unije se odnositi na treće zemlje. To je upravo iz tog razloga što su videli, primetili su to države i oni će prvi put da uvedu za te treće države gde je to definisano i kako se to bude širilo. Znači, tu ja kažem, ta je ta odlučnost država, a biznis i kapitalisti, oni pokušavaju da, što kaže, izmuvaju da bi zaradili pare. To uvek iskoristuje, pa da, uvek je postalo. Da, samo da vaši gledalci razumeju povodom sankcija da one kompanije koje su se povukle iz Ruske federacije, one se nisu povukle da eto ruski narod ne bi imao posao ili nešto slično tome. One su se povukle da ne bi ni na koji način doprinosili ovoj agresiji, zato što on kada je u toj zemlji plaća poreze, iznajmljuje te prostore i tako dalje. Znači da ne bi nikako finansirala ovaj rat. To ne znači da se oni neće vratiti, na primjer, nakon 7 ili 8 godina ili možda ranije kada se ovo sve završi. To ne znači. Oni će se možda vratiti na to tržište zato što moraju negdje da nadomeste to tržište. To je ta upravo tekstilna industrija i tome slično za kojom oni tu robu moraju negdje da plasiraju. To je, znači, 144 miliona stanovnika. Znate kolika je to... Ne mogu da zamislim, da. Koliki je to razmer, u stvari, tu trgovine i tako dalje. Znači, to je samo ovo što je sada privremeno. Ali da bi narod razumeo, niko neće tu da kazni ruski narod koji je radio u tim kompanijama, prodavnicama, svetskim, evropskim i tome slično. Tu je jedini problem IT tehnologije, IT kompanije. One da li će se vratiti? To čisto sumnjam, s obzirom da je Ruska federacija nepredvidiva. Vidimo da imamo i korporativnu špijunažu i tome slično. Tako je, i šta je, kakvi ćete vi posljednici da snosite posle i kada se vratite? To je razdvojeno od industrije
industrije do industrije. Da, šta ste rekli? Pa mislim da je tu manji su neki etički, moralni razlogi. Kapital je sam po sebi kukavica. Dakle, ukoliko ne postoji bezbednost, dakle, i pravna sigurnost, i ekonomska sigurnost, i državi investicije, investitori se naravno povlače. Dakle, to je se dešavalo u mnogim slučajima i logično, dakle, kad imate svetske kompanije koje su teške nekoliko desetina milijardi, one moraju gledati kako će poslovati u tim uslovima narednih 10-20 godina, ukoliko ne postoji sigurnost, postoje države da, dugoročni su biznis planovi. Koji će, da će moći da ostvare svoje profite i zato ne verujem da će se dobar deo pogotovo tih teškaša vratiti u Rusiju u dogledno vreme. Dobro ste rekli, teškaša. Da. Ali nekako ovi lagani mladi ljudi koji mogu da ponesu samo komp, uglavnom takve vidimo sad po Beogradu u grupama. Mi sada govorimo ovde o humanitarnoj krizi zapravo i Evropa je dobila ponovo izbeglice. To moramo da konstatujemo i iz Rusije i iz Ukrajine. Iz Rusije... Dobro, iz Rusije nisu izbeglice. Da, je sad upravo te da kažem. Iz Rusije, ekonomski... Pa mi ne znamo, ali pasite, 200.000 ljudi je puno. I kada je bila oluja, pa sad kao komparacija, kad je bila oluja, to je 250.000 ljudi došlo iz Krajine u Srbiju. To je taj nivo. Znači, mi pričamo, neke naše nacionalne manjine, kao Mađarska, imaju oko 200.000. Znači, mi dobijamo jednu u paketu, što se kaže, nacionalnu manjinu u roku od godinu dana. To smo prvo konstatovali prijutom razgovoru. Tačno. Tako da nije to mala stvar. Niko neće da beži 200.000 ljudi onako. U kratkom vremenskom periodu. Pa da, ali razlog je to što nisu mogli da rade. Šta je razlog? Zašto su došli? Da, vidite šta je zanimljivo. Tamo u Ruskoj federaciji živi dosta nacionalnih manjina i kada su uvedene ove sankcije, oni koji su se, na primjer, odrekli svog državljanstva da bi dobili rusko državljanstvo i mogli tamo da steknu puno pravo kao građanina Ruske federacije. Ruska federacija zabranjuje da se ima dvojna državljanstva jer nema ugovore sa drugim državama. Oni su se odrekli ruskog državljanstva i ponovo su primili svoje ono maternje izvorno državljanstvo koje su imali da bi mogli nešto da urade, da bi mogli da prehrane porodice, pa i da dođu u Srbiju i u druge države da bi mogli da prežive. Znači, to je taj ceo sukob, sve što je izazvala Ruska federacija, za čim nije imala potrebe, nije imala nikakav valjan i opravdani razlog da sve ovo krene i da uništava ne jednu naciju, nego da uništava i svoju sopstvenu naciju upravo svime ovim. Jer posledice svih ovih sankcija će se tek osetiti 2023. godine će doći onako u punom jeku Ruske federacije. Možemo da očekujemo još veći talas tih ljudi, priliv ljudi iz Ruske federacije i Republiku Srbije, a pogotovo u zapadni deo Evrope, ako budu uspeli nekako da uđu upravo sa tim svojim državljanstvima i svojih maternih, svoje matice. Zato što vi ne možete sa ruskim pasošom da uđete u evropsku državu do ko zna kada. Nema više viza, niko ne odobravi. Sve vize su čak i ukinute. Znači, Evropska unija je ukinula i onima koji su imali na 5 godina u ruskim pasošima vizu. Znači, ne mogu više da ih koriste. Ne mogu, te vize su sve ukinute. Moraju da dolaze u one zemlje u kojima mogu. Još uvek mogu u Srbiji, mogu u Jermeniju. Vidjeli smo da mogu i neke druge zemlje koje nisu članice Evropske unije. Da, imamo znači tu kategoriju ruskih izbeglica, ekonomski tako ih zovu, zato zbog ekonomskih uslova prosto su u najvećoj meri došli ovde. Imamo takođe ljude iz Ukrajine koji jesu zaista u kategoriji izbeglih i raseljenih lica zato što su nekako bežali pred smrću i stizali ovde. E sad, otvara se jedna tema koja se tiče i nas. I na koji način smo mi pokazali ono empatiju i da li smo pokazali empatiju isključivo prema ovim izbeglima koji imaju novac? Pa ne, desila se empatija selektivna, ja moram da priznam, jer neke vesti koje sam video, kako su se neki ljudi ponašali kad saznaju da su to Ukrajinci, zaista nije lepo. Baš nije lepo. To uopšte nije lepo i to nije u duhu našeg naroda. I zaista, znači, mi smo narod koji zna šta je biti izbjeglica, čuvene seobe Crnjanskog, znači imamo tu sliku, znači mi se stalno negde selimo iz jednog kraja Balkana u drugi i mi to najbolje znamo šta je i mi zaista moramo da pokažemo empatiju bez obzira odakle ti, da li su to bili oni ljudi iz Sirije koji su bežali, ovi iz Ukrajine, da li su to radi u Rusima i tu moramo zaista da vodimo računa o tome jer to je u duhu našeg naroda, to znači biti iz ovih krajeva. Tako da tu je, moramo da kažemo, i imamo ekonomski uticaj, što kažem, veliki broj njih koji je došao, dovoje do toga da je došlo do porasta cena nekretnina, do porasta cena iznajmljivanja stanova. Ja sam čuo od nekih ljudi da su nekima 3 puta podizali rentu, znači puta 3. Sve istina. Sve dobro ste čuli. Znači, neverovatna stvar. I tu je sad ono što se pokazuje najgore na nekom mestu od nekih ljudi.
Neki ljudi su dobri, evo moj, moram da priznam, ja iznajmljujem i moj, što bi se reklo, gazda tog stana, on zaista čovjek ima puno razumevanje i nije to radio. Ali sam čuo od drugih ljudi da se njima dešavalo, da se ljudi iseljavali. Da moraju da napuste taj prostor kome su živjeli dugi niz godina. Tako da to su te posljedice koje moramo da budemo svesni da se i to dešava. I zato kažem, nije to neki rat tamo daleko. Mi na ulici kad se prošetamo čujemo te jezike koji nam govore da to nije tako daleko. Tu je. Postaje suživot. Sljedeća država. Ja sam uvijek koristio taj primjer razdaljine od Subotice do Ukrajine, da je malo manje nego što je dužina Srbije, generalno. Tako da, zaista je taj sukob blizu, on utiče na nas i ekonomski, i bezbedonosno, i kako god okrenemo, i politički, jer onda neke druge probleme političke moramo da rešavamo koje nisu bili prioritet, sada su prioritet. I tu građani moraju da budu svesni i zato moraju bolje da razmišljaju, da ne misle Partizan zvezda i navijamo Ukrajinci ili Rusi ili Amerikanci i Rusi ili koju god izmišljotinu izmislimo, da jednostavno moramo dobro da razumemo taj problem. Šta su istraživanja rekla kako mi uopšte ovo razumemo nešto malo kasnije. Ono što hoću vas da pitam, nekako se konstatuje da zapravo ovi mladi ljudi koje srećemo zapravo negde dobro zarađuju i da su nekako ukapirali sad generalno taj nomadski pokret je aktuelan i njih ne interesuje politika, prosto to gde će živeti. Oni samo žele da vode život kakav žele. Da, pa dobro. Dakle, sama viša klasa im posjeduje veću ekonomsku mobilnost i videli smo dakle da je slučaj i sa ruskim ekonomskim migrantima i sa ukrajinskim izbjeglicama, da oni dakle koji su bolje stojeći, dakle mogli su sebi da obezbede dakle bolji život u zapadnim državama ili Srbiji, ali u Ukrajini sada isto trenutno imamo 7 miliona interno raseljenih lica, tako da je to nažalost i još jedan veliki problem, ali da, logično, dakle, što imate, što vam je život obezbeđenje, dakle, te neke osnovne potrebe, manje ste zainteresovani za neka veća politička dešavanja, ali ne mislim da je jedna klasa sveukupnog naroda u Evropi i stanovnika je uspela da prođe i da ne oseti neke posledice ovog rata, da li su to inflacije ili same izbeglice ili stradanje na kraju krajeva u Ukrajini. Kada govorimo o kulturi, otvorili smo i taj segment i shvatili smo da cenu rata ne mora da plati Dostojevski. Baš me zanima vaš stav po tom pitanju. Proterivana je ruska umetnost sa fakulteta. Iz ustanova nastupi predavanja ruskih umetnika su otkazivani. Šta je Zapad poručio ovim? Vidite, ono sve što se dešava dosta i ruskih umetnika upravo zarađuje na tom zapadnom tržištu. Tamo oni imaju svoje koncerte, tamo oni imaju svoje predstave, tamo oni imaju svoje show programe, stand-upove i sve to na zapadu. Oni veliki novac u stvari crpili odande. Znamo da je ruska u stvari dijaspora jako velika i da je njima to bilo sve okej, sve super, a sada je zapad loš i možemo da govorimo o njemu sve oćemo. I ruski umetnici su sa svojih koncerata, sa svojih binata također poručivali neke poruke koje nisu korektne. Također znamo... Kao i zapadni umetnici što su činili i stajali na stranu Ukrajine. Dobro, oni su na strani demokratije. Oni poštuju ono što je njihova država donela odluke. Ali sve što se tiče toga, ako su povučene predstave, nešto u kulturi, to će sve lepo da se vrati kada dođe dogledno vreme. Niti Dostojevski može da ode u zaborav, niti kultura ruska, niti bilo šta, niti istorija. Znači, to će sve da se vrati. Ali ljudski životi koji su izgubljeni na frontu ne mogu da se vrati. To je suština svega. I to je također jedna poruka da svi shvate koji nisu još uvek shvatili da ćemo sve to mi vratiti. To nama nije problem. Ali ajmo da zaustavimo ovaj rat, da se svi objedinimo i svi koji imaju bilo kakvu sumnju u tome da se takođe pridruže toj pomoći. I Republika Srbija je pomogla Ukrajini što se tiče, poslala i 3 miliona evra za humanitarne svrhe, pa smo videli i za energetsku infrastrukturu takođe da smo poslali veliku pomoć. Znači mora to sve da se podiže. Ukrajina će morati nakon ovog rata ona isto da se diže od nule, ponovo da počne sve da gradi, jer Rusija nju sad u jednom trenutku učinila neprivlačnom. A samim tim Zapad je uzeo to u svoje ruke i rešio je da je pomogne, zato što kultura, znate, ona je bezgranična. Mi možemo da se edukujemo, da se obrazujemo na sve moguće načine. To što neće biti pokazan neki balet ili neki umetnik tamo neće nastupiti, pa to nije ništa strašno. On će ponovo da dođe, zato što je to njihovo tržište, oni nemaju gde, razumete? A niko neće hteti da dolazi u Rusku federaciju. Znači, ruski narod će također
takođe biti nekom periodu jako velikoj izolaciji što se tiče i tog dela. Tiče mogućnosti da vidi druge sadržaje. Da. Jasno, da. U Srbiji smo imali svega. Ove, složit ćete se. Da, i samo da se nadovežem to za Srbiju, da moram da kažem da su i mnoge porodice u Srbiji, pored ovoga što je gospodin Miletić rekao, imamo i onu drugu stranu medalje, da su otvorili vrata ukrajinskim izbjeglicama ukoliko nemaju gde da odu, da mogu da borave u njihovim domovima ovde po Srbiji celoj, bukvalno. To je ono što je dobro. Da, imamo i tu stranu. Da, imali smo svega, mi zapravo nismo nekako ispratili, stiče se utisak, vi me ispravite ukoliko grešim, taj globalni diskurs podrške Ukrajini i mnogi skupovi su se organizovali sa ruskim zastavama, porukama, veličanje Putina i Rusije. Dobro, imamo u našem društvu određenu podeljenost i taj polarizujući element. Kao što ste rekli, imali su određeni skupovi podrške Rusije, ali i danas smo imali na godišnjicu rata imamo i veliki skup podrške Ukrajini, tako da građani su donekle podeljeni, ali preovlađuju istraživanjima koji smo mirali taj antiratni sentiment. E to me sad zanima. Nekoliko meseci pre izbijanja sukoba počela je agresivna propaganda na svim stranama i to je dalo rezultate. Javno mnjenje uglavnom barata sa ključnim porukama koje možemo da čujemo u javnosti. I to se odnosi na obe strane. Upravo ovo što ste malo čas rekli. Srbija je baš specifičan primer za tako nešto. I Demostat je predstavio analizu toga šta Srbi misle, puno mitomanije, stiče se utisak i ove prošlosti, o čemu mi pričamo, vraćanju prošlost i nekog, ne znam na čemu je zapravo potka ta postoji te duše ruske i srpskog odnosa u prošlosti, na koji se mi konstantno oslanjamo. Da, pa dosta je emotivan, dakle, taj nastup i baziran. I baziran na samim emocijama, nekom kulturološkom i istorijskom kontekstu i povezanosti gde se Rusija percipira kao neka bratska država. Dok sa druge strane imamo jak antizapadni narativ i sentiment kod naših građana. A to kad se udruži? Ta dva kad se ukrste naših građana uglavnom vide Ukrajinu kao marionetu, a da se u stvari rat vodi preko njenih leđa između Zapada i Rusije. I onda oni na toj strani uglavnom emotivno kad gledaju većina građana bira Rusiju ili smatra da je Zapad u stvari glavni krivac. Ali u isto vrijeme ne podržavaju rat. Pa da, to hoću da kažem. Postoji sveukupan jedan antiratni sentiment i svih istraživanja koje smo mi sproveli u prethodnih 10 meseci jeste da su građani protiv rata, da smatraju su najveće žrtve sam ukrajinski narod, da smatraju da treba da dođe do potpisivanja nekog mirovnog sporazuma što pre i dakle otvoreni su prema i ruskim i ukrajinskim izbeglicama. Evo sad ovo što smo čuli, da. Tako da sa te strane postoji određena razlika u poimanju shvatanja, ali pre svega zašto građani uglavnom ne shvate ovo kao rat između Ukrajine i Rusije, nego smatraju da je Rusija izazvana na neki način zapadom i da zbog toga oni moraju iz nekih razloga da zauzmu stranu Rusije. Da, to ćemo najčešće čuti kada sednemo negde u neki objekt. Što reče moj kum, ne radi se o tome da smo mi proruski koliko smo anti-NATO. E da, ima i toga. Vidili se evo sad ovom odlukom, pa jel vidimo ovo što negde srpski narod i želi, a to je da se, mislim svako normalno želi da se ovaj sukob prekine, vidili se ta svetlost na kraju tunela? Posle godinu dana ratovanja. Za sada se ne vidi, ali ono kako najavljuju vojni stratezi i kako najavljuju zvaničnici Ukrajine, oni se i tekako spremaju da u nekih narednim mesecima izvedu barem jednu veliku ofanzivu, da pokušaju da povrate deo oko Donjecka i Luganska. Nakon toga videli smo da i njihovi vojni stratezi govore da do leta se može očekivati da će njihova vojska stići do Krima u avgustu mesecu, da će to biti neki period kada se može očekivati, to govore oni. Oni više podataka imaju na terenu šta se dešava, oni više podataka imaju ko će biti tada već moćniji, u stvari, što se tiče i vojne opreme, što se tiče i vojnika. Znači, to su te neke njihove prognoze sa više informacijama. Pa ne, da, u jednoj rečenici. Znači, neka ofanziva sledi, sa koje strane vidjet ćemo. Rusija, ako ne iskoriste, kaže, prozor od sledećih mesec dana, onda od njih nema ništa što se ofanzive tiče. Da, pa mislim da obe strane će pokušati da steknu tu konačnu prevagu na terenu i da onda na teren drugu stranu da sedne i da potpiše neki povoljniji po njima mirovni sporazum. Da, jako zanimljiv ovaj trenutak. Vidite, sada kada Ukrajina nema to zapadno naoružanje koje treba tek da im stigne, zanimljivo je da Ruska Federacija nije ništa pokušala u momentima i mesecima kada zna da je ukrajinska vojska slaba. Opet ste nam ostavili na otvorenom pitanju. Jeste, otvoren prozor. Da, šta je to, zbog čega? Veliko hvala, zaista, zadovoljstvo što
sam razgovarala s vama i, mislim, nadam se nekoj lepšoj temi sledeći put, ali evo, napravili smo jedan presek svega onoga što se dešavalo u prethodnoj godini, pa ratovanja, da, i gubljenja života, što je najstrašnije u čitavoj ovoj priči.